Ako želite da upadnemo Luki na server i napravimo neki prank, lajkajte ovaj video obavezno da skupimo jedno 2-3 tisuće lajkova. Danas će mi Luka pokazat svoj brutalan server, mašine koje kakve, nisam ni mislio, u snu nisam razmišljao da bi takve stvari bile moguće u Minecraftu. Tako da ako želite da igram na Lukinom serveru i da snimamo videe sa Lukinog servera, obavezno se pretplatite na Lukin kanal dole u opisu, pretplatite se na moj kanal i lajkajte ovaj video. Hello! Hello, hello! Šta to imamo tu, objasni stvari, hvala lepa. Ovo ovdje što vide ljudi trenutno, to je moja baza za sve ljude koji nisu vidjeli do sada. Ovdje ja živim, mislim, najmanje živim, većinom samo pravim farme i sakupljam iteme. A šta je, tamo... šta je ovo, to... brate mili, ovo tu je zgrada Google-a, čovječe, šta je, šta radiš tu unutra? To ti je kula krompira, to je projekat koji sam pokrenuo, to će da ide fazon, ova kula će da ide do max, do gore visine. I ima bude poluautomatska farma za krompir. Poluautomatska, šta znači to? Automatska, ko ono, imaš auto, automatik, pa ne moraš mijenjat. Koja je fora? Pa tako nešto, da. Ovo ti nešto između. Da, full automatski i pola automatski. Ovo mora da menjaš malo brzine, razumeš? Aha, čekaj, a šta je ovo tu? Jel to... Aha, nije, ja sam mislim da je fail u gradnji. E, ne, to su čestovi tu. Ako siđeš dole i otvoriš čestove, vidit ćeš fazon koliko krompira u stvari ovdje ima. Opa. Ovdje imamo... Is! Ovdje imamo... Ko da radiš za McDonald's? Za pommes frites? Sad ću ti pokazati da ću ti da je aktiviraš, kako se zove, znači krompir farma, trenutno kad je aktiviraš dobiješ negde fazon pun čest krompira. What? I sad ima ovdje prost redstone, kad ovu ručku povučeš ima da krene. Koji, ovu tu? Mašinerija. Da, tu. E. Izvoli slobodno. Ajde, čekaj, znači to povlačim ga sa kojim klikom, ljevim, desnim. Evo ga. Da, ko ne zna, Archer je nov u Minecraftu pa ne zna mnogo stvari. Ali sad ćeš bukvalno vidjeti kako krenu da padaju krompiri sa svih strana i... Čekaj, vidi, voda ideš! Da, voda bukvalno uništi sve te krompire. Ozbiljno. Ima fazu nekih 12 spratova krompira. I sad ako dođeš u ovaj čošak ovde, možda pokupiš ove krompire pošto se napunili koperi, da. Ne mogu. Stari moj, pa ovu ideju trebaš prodat nekom u vladi tamo, ono je poljoprivredna. Vidi, sve krompira sam ti skupio. Da, ovo da prave u stvarnosti ko fazon ove farme moje. Da, pa stari moj, ovo možeš prodat patent na ovo. Pa to. I fazon još je u zgradnji, trenutno ima samo 12 spratova, ali na kraju će imati nekih... Samo 12, a? Pa da, na kraju će imati nekih 30 fazon, ono. Stari moj, ti kad dođeš sa prvog sprata do tog 30. sprata, uvenut će ti krompiri. Brate, veruj mi da neće, žive oni, ima navodnjavanje, sve smo napravili. Jel to GMO free ili su špricani? Ne, prirodni, skroz prirodni. Prirodni, opa, svaka čast, ja inače ne volim GMO. Ja kopo, ja jeo. Dobro, pošteno. Pošteno, ajde vidimo šta imaš dalje, ili još ima neka tajna oko ove građevine. E, imaš sliku gore, ako pogledaš kroz gore, na ovoj strani vidit ću sliku jednog mog moderatora. Aj, čekaj da vidim. Jel zgodan moderator? Pa, sad ćeš ga vidjeti, jedno viš gore. Auuu! Ne, ovo je lepota balkanska. Baš je fin. Pa to. Baš je fin. Ako hoćeš daću ti njegov broj, ako te zanima baš. Pa dobro, nećemo sad, nije toliko fin. Pozdrav za Fufi, a? Veliki pozdrav za Fufi. Fluffy. No, šta je ovo? Ovo fazon, pošto u Minecraftu imaš ovaj bambus i ovaj bambus može koristiti za više stvari. Dobro. I trenutno ga koristim da dobijem emeralde i da pečem stvari na bambus. I ovo je automatska farma za bambus. I sad, ako klikneš ovo dugme, bit će mašina koja će da seče bambus. Dobro, ajde da probamo. I zabalo je, čekaj sekundu. Kakva je ova mašina? Ne, ovo se nije desilo, sramota me, čekaj. A dobro, i Tesla se pokvari, čovjek, nije to ništa. Pa ti je to, nije kvar, razumeš, režija i seci ovo, nema kvara, ovo radi perfektno. Tvrdi, pretvrdi su bambusi bili, nije to do ovog. Do bambusa je, nije do mene. Probaj sad. Ko da je Bruce Lee na mapi. Okej, jel mu je spremno? Može, da, sad, evo, sad će da radi. Opa! Svaka čast!
Ovo lijepo izgleda, ja bi ovo svaki dan radio, čovječe, ovo baš lijepo izgleda, gledaj ovo kako se ruši. Da, i sad pazi fazon, ovaj bambus sav popada dole. Dobro. Ispod imaju mine kartovi koji mogu da se vide s ove strane, koji skupljaju taj bambus, razumeš? Ja ništa ne radim. I ti ne moraš, čekaj, koliko imaš ti zaposlenih na ovoj farmi? Nitko, samo ti. Ništa. Samo treba da se klikne ovo dugme, vidiš, i on počisti, sruši sve to. I ako dođeš s ove ovde strane, mm-hmm. Ako siđeš dole, čekaj. Vidjet ćeš ove čestove ovde, i ako otvoriš čestove, vidjet ćeš bambus u njima. Pare moj, ja se nadam da nitko iz vlade ne gleda ovo jer maznut će ti ovo, bez jebanci. Ne, ovo je ovde sve osigurano, imamo ljude patent, koji čuvaju patent, sebe. Da. I vidiš dole, ovde su ovi minecraftovi koji se pune i onda staju ovde, ispražnjavaju se sve preko redstone automatski i pune ove chestove. Ja nisam, evo sada mi neko rekao da ovo ovoliko složeno, ja mu ne bi vjerovao. Da u Minecraftu možeš ovo napraviti, znači ove neke šta skupljaju, šta režu, znači a vidi ostao ti je malo ovaj bambus. To je za... To je zbog estetike. Zbog estetike. To je kasna berba, mora zazorit, nije da, još bio. Da. To je faza ono, čisto se zna dokle treba da porastu bambus. Nije greška. Nije, pa ko bi posumljao u grešku. Finus ti to složio, stari moj, nemam ti šta za prigovorit, mislim... Nemam općenito i da ti nije posjeklo sve bambuse, ja ti nemam šta prigovarat, ali ovo je... Pazi sad ovo, pošto bambusi, znaš, rastu ko ludi, znači viš već su krenuli da rastu ovi bambusi, ti možeš bukvalno pre infinite bambusa da dobijaš. I sad kako se dole, ovdje dole štekamo bambuse i koristit ćemo ih da pečemo stvari na te bambuse. Da. A imaš drugu polovinu ovih bambusa koji idu kroz ove hopere i vidit ćeš ovi hoperi su fazon puni i ti hoperi idu ovamo fazon. Ali mogu ja pitat nešto, a šta nisi stavio ko neke, evo labud opet, a to su ove, šta nisi stavio neke stepenice, ja moram noge polomit da uđem unutra. Ovo je survival, nama ne treba stepenice. Aha, to mora biti hardcore. Mi koristimo krila, vidiš, mi letimo u ovoj igri ovdje. Sreća, pa ja isto imam krila. Dobro. Ok, ovo je farma labudova, a ne, a šta ste ih stisnuli ovako malo, nije to baš za životinje, mora... Ovo je farma jaja, ako pogledaš ispod vidit ćeš da su svi čestovi puni jaja. Au, brate moj. Ali trebao si im napraviti da bude malo više prostora, mora koka poletit malo, rasmahat krilima i to. A ne. Ovo postoji ovako da bi čim jaje iseru da ode u čest, razumiješ? Da ode u čest, da. Ema, ovo je sve efikasno, razumeš, ovdje ovo peta ne smije da gleda ove klipove, ove životinje, ne, one nisu ugrožene. Leviatan ne smije gledat. Ne, Leviatan nikako, tek oni bu razvira. Oni dobro. Bi ubili ovdje. Dobro, ovo, ajde. Dole je drugi deo za bambus. Ko je ovaj lik? Jel to ovaj, kako se zove, kako se zove moderator? Aha, to su seljaci, dobro. Ne, nije Fufi. Fufi, dobro. Dobro, ja mislim Fufi došao. I ako klikneš na njih, vidit ćeš da njih, oni možda trejdaš njim, da se trguješ njima. Dobro. I vidit ćeš da za 32 štapića možeš dobiješ emerald. Jedan emerald. Da. Sreća, pa ja nemam ni 32 ova štapa, ali dobro, bit će. Pazi sad, štapiće imaš ovdje od bambusa. Znači sad ako uzmeš, na primjer, uzmi stack ovih bambusa. Dobro. Si uzoviš često. Jesam. Dođi ovamo gore u crafting table. Mhm. I stavi, podeli te štapove da budu bambuse jedan na drugi da budu. Bambuse jedan na drugi. Čekaj, a evo stikova, brate moj, evo. To, preko tih bambusa praviš stikove i onda prodaješ villagerima. I ti tehnički za 32 stika dobiješ jedan emerald. Evo, čekaj da probamo mi taj trade. Evo ga. Evo, jedan emerald sam dobio, to jest evo još jedan emerald. Evo ga. Znači dobio si jedan emerald i sad fazon, ovo je jedan deo mog velikog plana da ja prodajem knjige na serveru za dijamante preko ovih villagera. Znači ja prvo dobijem štapiće, prodam štapiće, dobijem emeralde, s tim emeraldima kupim knjige za enchantanje i onda te knjige za enchantovanje prodajem drugim ljudima. Polako, sad... brate moj, ovo, objasni šta je enchantanje, šta si rekao? da, fazon, znači imaš ono, na primjer, mač. Dobro. Običan mač nema neke koristi sve dok ne staviš te enchantove na njega. Aha, i za te enchantove ti trebaju leveli ili enchanting knjige.
I sad, naprimjer, ako vidiš... E, to, baš sam te htio pitat za mač, zašto ne bi ja imao jedan, eto. Evo tebi krumpir, eto. Samo nemoj taj mač, taj je moj mač. Ovo je, rekao bi Kale, viši nivo, ale, ale. A čekaj, ja moram vratiti ovaj mač, a? Pa da, to je moj. Ajde, za preživljavanje. E sad, pazi ovo, sa tim trade-ovima što ja radim, imaš ovaj ovdje chest poseban, koji kad otvoriš vidjet ćeš brdo nekih knjiga. Takav ti ja imam u sobi. E pa da, da, ali ovo je malo bolji, pošto njemu ima ove knjige. A dobro, ajde, to ima onda smisla. A šta radim s tim knjigama, si rekao? E, s tim knjigama možda staviš na, kako se zove, na oružja i na oklop i na različite stvari. Kontam. Da dobiju različite, ko, naprimjer na krampu možda staviš fortune i onda kad iskopaš jedan dijamant, u stvari dobiješ od 1 do 4 dijamanta, znači dobiješ duplirajući dijamant. Znači malo ga, ko čitaš, ali zapravo nije cheat, nego je sve legit. E, tako je. E sad viš, naprimjer, ovaj ovdje chest pun knjiga vredi 70 dijamanata. Znači ja ću danas da prodam te knjige za 70 dijamanata. A kome ćeš to prodat, molim te? E pa na serveru ako klikneš tab vidit ćeš da ima ljudi. Ja drugim ljudima na ovom serveru prodajem knjige i zarađujem preko dijamanata. Evo ga Fufi! Vidi ga, sam rekao ja da je Fufi tu. Da, tu je Fufi, brate. Fufi, brat, je uvijek tu, on mora nadgledat ove seljake. A šta si tu zabarikadirao, šta je ovo? Ovi ne mogu. Oni su u zatvoru da ne mogu da begaju jer hoće da begaju, brate. Aha, dobro, ima smisla, ja bih isto zatvorio. Dobro je, fino si ti ovo smislio, nemam šta ja tu za reć. Vidiš, ja tehnički od bambusa dođem do dijamanata. Do dijamanata. Ovo je osmišljeno, stari moj, pa ovo Sija ne može smisliti. Evo, pazi sad ovo, pošto fazon, treba mi ti seljaci, kako se zove, da ih nabavljam, znaš, treba mi brdo tih seljaka. Ja imam mašinu za parenje seljaka. Stari moj, ima smisla, ali kažem, ima seljaka na svakom koraku, samo izađeš iz kuće van i nađeš odmah seljake. Tek ćeš vidjeti, znači ako dođeš ovdje vidit ćeš ko farmu neku staklenu. Dobro. Gdje se ovi seljaci pare, vidiš ovdje gore. Au. I znači ti seljaci. Klonove, ti ko da Terminatore radiš. Pa donekle, vidiš ovi seljaci se gore pare i kad se pare... A jel smijemo mi gore, da nije ovo 18+. Pa ne, nije 18+, ovo je Minecraft, razumiješ? Aha, dobro, pa pitam, ne znam, ja sam novi, pa šta ja znam kako se oni tu razmnožavaju ovaj pare. Srca iskaču i vidi samo jednog villagera. O, dobro, slatko. Ajde, da vidimo. I pazi sad ovo, pošto villager je mali i on upadne fazom kroz ovu rupu, vidiš da su ovi trapdorovi. Ko jaja, čoveče! Bukvalo, upadnu u tu rupu i idu onda u ovaj tunel ovdje. Pazi sad ovo, znači idu u taj tunel ovdje, ja decu švercam, imam kompaniju švercamo villagere, da znaš ako ti ikad nekad treba prenos villagera. Joo, ja ću se radit, majke. Pazi ovo, sad ako pogledaš ispod sebe vidit ćeš ko villagera dole. Vidim, tu rastu dole. Da, tu oni u podrum taj upadnu i tu rastu. Dobro. Okay. Ali to je ko dječji vrtić nešto, ti zapravo imaš dječji vrtić, nisi to... Pa da, oni odrastu tu i onda ih mi teleportujemo, transportujemo dalje. Ko Hitmane šta, jel im stavljaš bar kod? Ne. Dobro. Ne. Vidit ćeš ovdje imamo brdo njih, malo i previše. Jel imaš imena? Jel imaš imena za svakog, ne imaš? Nema, mislim... Imaš po brojevima, po brojevima. Jel pobjegu? Vidiš koliko ih ima? Brate moj! 1-2, nek se ovaj zove broj 2, broj 3, broj 4. Imaš imena za koliko god hoćeš. Teško, buraj. A šta je ovo? Šta je ovo tu? Ne znam šta je ovo. E, to je za napitke, tu se prave napici. A tu se... Aha, to je ko šporet. Pa tako nešto, aj mi da pobegnemo odavno. Ajde, možemo. Hoće da budu malo agresivni, hoće malo dudare, razumeš? A ne to, samo nastrojeni su malo drugačije, neko me štipa dole, tako da ja bi se htio... Ja se izvinjavam, ja ne odgovaram za njih. Aha, dobro. Ko ih odgaja? E, a šta je ovo tu, ova ručka neka, šta ako ja to slučajno... E, ništa, to bez veze, tu stoji, to čak mogu i da sklonim, ono, nema... E, vidiš, ja sam ti sad pomogao da usavršiš taj server, da ne bude bez veze ručka. To. E sad dobro. Pazi ovo, seljaci se razmnožavaju i mi koristimo seljake za različite stvari, mislim ja.
kako se zove, ovdje vidiš ovu farmu gdje seljaci su bukvalno zarobljeni 24/7 i rade na farmi. Ja sam njima napunio inventar da svaki put kad pokupe vid da padne na zemlju. I ispod zemlje ima minecart koji skuplja taj vid. I ovo je full automatska farma da ja ništa ne moram da radim i dobijam pšenicu i šargarepe. Stari moj, ti si ovo osmislio ko, ne znam kako, nemam riječ, ovo je genijalno, ali meni ovo djeluje ko neki logor, brate mili, ovi ne smiju van, ovi su zatvoreni, ovo, ali ne, super si ih iskoristio, ako mogu to tako reći. Ne, oni rade dobrovoljno, razumiješ? Aha, dobrovoljno. Viš kako su srećni, evo, sad je ovaj razbio, zeleno oko njega leti, on je srećan. Ajoj, ovo je humanitarni rad. Tako je. Volontiraju, tako je. Volontiraju. To je tari. Tako je, Buraz, svaka ništa čast. Ovdje nije na silu. Svako radi šta hoće. Čak ni oni koji su zatvoreni dole, oni su dolje dobrovoljno. Ma da, pa ja ih čuvam od zombija i od creepera i od ostalih čuda, Buraz. E, a šta ako ti ulete zombi i creeperi ovdje i onaj creeper pa ti raznese ovo, šta onda? E, neće, osvetlio sam baš ono puno pa nema čudovišta. Aha, nema, okej. I ako otvoriš ove chestove, ovaj donji, na primjer chest, vidjet ćeš koliko su oni zaradili ovdje. Au, stop. Ne, ima previše imaš ti toga, kućeš sa svim tim. E, ali nema previše, pošto ja to jedem, prodajem i sve vrtim da zaradim dijamante, razumiješ? Svi ovi villageri rade na osnovi da ja zaradim dijamante na serveru, a da ništa ne radim. Bome ste dobre kašike ako toliko jedete. Pa da, šta da vam kažem. Imamo još jedan, nije zatvor, ali je više laboratorija, razumiješ? Da, jasno mi je, kad kažeš da nije zatvor, ja sve znam. Da, sve mi je jasno. Ovo je laboratorija, razumiješ? Ovdje bolji villageri završavaju. Samo klikni to dugme dole da upadneš. Aha, dobro, ovo su neka moderna vrata. A jesu, to sve automatski. Vidi ih tu dole, ovi brojevi. Da, brojevi. E, vidiš, ovi ovdje u čuzama, a ovo laboratorijama, a, da, u tubama, da. Ovim ma ne, su njima dobri. Njima je baš fino ovdje. A jeste, imaju grejanje, imaju, vi koji luksus, to je brate kvarc, to znaš kako skupi blokoje bre. Ma vjerujem, vidim ovaj tepih imaju, baš im je ekstra. Šta piše ovo? F, šta znači ovo? Infinity Fire, aha, to su knjige. I mogu čitat, ma ne, ja bi sad došao ovdje. Evo da me sad neko pita, ja bi se mogu prijaviti ja da budem unutra, u ovom. E, ali mora da prodaješ knjige, vidiš, oni svi prodaju knjige, ako otvoriš vidjet ćeš. To je dekor. Aha, šta trebam otvorit? A trebam njega otvorit? A joj, da. Fino, ne želi krumpire niko, ja samo krumpire imam. E ne, a ovi sljedeći će želiti krumpire, njima možda prodaju, sad ću ti pokazati. Ajde, može. A šta je ovo tu? E, tu treba da produžimo laboratoriju, da ubacimo još ovih dobrih villagera ovdje. Aha, ovi villageri ovdje su mi najbolji i ja od njih, kako se zove, sakupljam i prodajem knjige. Fino, ba ne, stvarno je koncept baš ono dobro osmišljen, sve na dobrovoljnoj bazi, ljudi su sretni, ti zarađuješ, ma ne, ovo je osmišljeno par excellence. Bezbedni, imaju hranu, žive sve lepo. E, kako da ja sad izađem van? E, gore iznad imaš dugme. Dobro, ajde, moram priznat, ovo je malo sad, vidio. Ovo je malo, ovo je sad bilo malo komplicirano, ali dobro, nema veze, uspjeli smo se izvaditi. A šta je ovo gore? To je Iron Farma, ja dobijam metal od te farme. Da, pretpostavljam isto su villageri gore dobrovoljno i rade svoj posao. Gore ima 60 villagera dobrovoljno koji su došli na rad. To treba naglasiti, dobrovoljno, raspisao se javni natječaj. Javni natječaj i svi se pojavili. To. Dobro. Ako dođeš ovdje, vidjet ćeš koliko sam trenutno pao sam, čekaj sekundu. I ovim ovcama je fino, vidim. E, one nisu dobrovoljno. One moraju biti tu. Da, to je automatska farma za vunu, to ću ti posle pokazati. Može. Ali ovo ovdje sada je jedna od najboljih farma što sam ja ikada donekle dizajnirao, jer je donekle i moj dizajn, samo imamo jednu pobegulju, samo moment. Tako. A šta radite s njima? Golema. A šta brat, zašto me gleda ovako? E, pa zato što će on uskoro da upadne u lavu i da se pretvori u metal. Ako pogledaš u ovoj dole čest, vidit ćeš metal ovdje, previše metala. E, da me je neko rekao, evo ti $1,000,000, napravi nešto ovako, ja mu rekao da je to pod broj 1 nemoguće, a pod broj 2 da ja to nema šanse da napravim.
pazi sad ovo. A nije ti tu malo nespretno da padneš dole, ono da ne... Jeste, pa pao sam ugovo pre... Ali dobro, voda je dole, pa je to ono... A da, to je sve osmišljeno, razumeš? Biće mosta. Dobro. E, pazi samo ovo ovdje gore, sad ću ti pokažem da vidiš koliko villager u stvari ima. Znači, fazon, ovo kako radi je što imaš villagere koji stoje bukvalo, imaju krevete. I kad imaš puno villagera na jednom mestu, prirodno se stvaraju iron golemi. I ti iron golemi kad se stvore... Koliko ih ima sunce ti? Pa 60, zadnje brojanje ovi... 60. Zadnje brojanje? A šta ovi s kapicama znače? Ili su oni nešto bolji, lošiji? Ne, oni prodaju knjige. A ovi tu, šta ovi prodaju? E, ovi kupuju vunu i štapiće. Au. Ne, to... Stvarno osmišljeno. Vidi, bazen imaju. Pa njima je tu baš ekstra. Nije bazen, fazon. Ovdje ti se spawnuje iron golem, vidiš, tu se stvori. I onda kad se stvori, on ide ovamo dole, ko ovaj ovdje jadnik što se sad trenutno malo zaglavio u staklu. Da. Kako se zove, au! On će da propadne. On je malo zabao. Uglavnom, oni ti padnu u lavu, opadnu fazu ovu lavu i otope se. Ne, stvarno moram priznat da ovo je impresivno, nisam već dugo vidio ovako nešto. Mislim, nisam nikad vidio, da budem iskren, tako da... Ipak si novo u Minecraftu, ono. Ovo sve novo tebi. Apsolutno sve, kako da sad siđem dole? Klikaš shift na ove bokove. Da. Ma ne, ja već usavršio sam ja ove tehnike. Evo ga. E, vidiš sad, evo, iron golema tamo gdje je lava. Vi sad jupo i sad se topi, vidiš. Topi se, a jadan. A nije jadan. A nije, a? I da, ode. Eto, viš, oni se tako otope i mi dobijemo metal od njih. Ovaj... Šta je ovo naš kopi stvorilo ovo odjednom? Daj bježe, ovo će eksplodirat, buras. Neće, ne boj se. Ne znam ja. Nov sam ja u Minecraftu, ti meni možeš svašta reći. Pa to, mislim, imamo i eksplozivne farme, samo trenutno su ugašene. Aha, to, država ne da da se to proizvodi bez dozvole. Pa to. E, ono što si rekao za ovce, ovo je automatska farma ovci. ne može da bude neautomatski, razumeš? Da. Ja moram da sedim i da ono samo radi. A reci mi šta ovo krv, šta je ovo tu? Ovaj mrlje. To je redstone, to je ko crven kamen koristi se ko, bukvalno ko za struju, ona daje signal. Da. I šta, spojite ovce na struju i izleti van mlijeko, šta? E, ne, fazan, ispod ovog bloka kamenog, vidiš, ima kako se zove jedan blok observer koji gleda travu i svaki put kad ovca jede, i kad ovca jede, u stvari ona regeneriše vunu. I kad regeneriše vunu... Da, vidio sam to, da, kontam. Naprimjer, ova ovca ovdje, naš, kako se zove, au, nemam ovdje... A vidi, ova je neka crna ovca, to jest smeđa ovca. Jel ova ima neke privilegije naspram ostalih ili nema? Ova je matica. jednake su sve. Dobro. Da, kako se zove, fazon, automatski se šišaju ovce i kad ovce budu ošišane, ispod bude naravno sve automatski se pokupi. Ide ti u ove ovdje čestove, sad ću ti pokažem, ovdje ima par čestova. Izgubio sam te, Jesse. E, evo me ovdje. Aha, evo te tu, vidim, evo me. Ako dođeš ovdje burazeru, vidjet ćeš, do dole imamo pune čestove vune. To ne, znači to ne možeš potrošit da napraviš, znači možeš i majice radit, merch, napravite merch. Pa da, odavde pravimo full burazir i merch. Svaka čast. Ima još takvih stvari, ali uglavnom sve ove farme rade na isti koncept da ja ništa ne radim i dobijam dijamante. Pa to su ko pravi biznismen. Pa da ću tako. Korporacija. A šta je ovo? E, ovo me zanima, šta je ovo tu? E, kula. Kula, ja šta? Volim kule u Minecraftu, ja moram uvijek da izgradim kulu. Ovo je ko neka srednjovekovna kula. Bo, ovo izgleda ekstra. Šta ako ja uđem, šta ima unutra? Ima ništa. Ništa. Ono, mislim, klasična kula, možda se popneš gore i da gledaš moj Minecraft svijet. Pa to. Ajde da vidimo kako to izgleda kad si full gore. Čekaj. Imaš ovdje isto merdevine. Kako se zove, ja sam malo gradio, najviše sam radio samo oko ovih farma, pošto ja želim da uzmem dijamante da ništa ne radim. Mislim. Koji ovi naši na vlasti, pa to je to, tako treba. Pa, ugledao sam se malo na njih, ipak mi Balkan to razumeš. Ništa raditi, puno zaraditi, pa to je najbolji koncept. Super, onda ćemo vidjeti u nekoj sljedećoj epizodi da me naučiš da ja nešto budem koristan na ovoj farmi. Da, u sljedećoj epizodi te učim kako da
dođeš do ovog nivoa, šta treba radiš? Može, ako ništa, ako ništa, ja ću onda krast ovaj, šta ima, po boksevima, po čestovima, a ti ćeš ovoga radit. Neko mora radit, neko mora krast. Takav ti je circle of life. Ja se nadam da vam se svidio ovaj klip. Ako jeste, obavezno bacite taj like i sabujte se obavezno na Archerov i moj kanal. Mnogo bi značilo, ljudi, i isto da ne zaboravimo zvonce, pošto YouTube notifikacije ne rade, zato roknite obavezno to zvonce, ljudi, da bi znali kad ja i Archer izbacujemo najnovije klipove. Hvala vam puno što ste gledali do kraja i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav, Vozić. Veliki pozdrav, ćao.